Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li je to autoškola? Jeste, izvoli. Da li možete da mi pomognete? Da čujem, izvoli. Ja sam se igrao kod tate u kolima i malo sam okrenuo ključ i auto je izašao iz garaže. I sad je u dvorištu. Kako da ga vratim ja u garažu? Nikako, Mico. I nemoj da diraš auto, srećo, samo povuci ručnu i ostavi ga tako. A šta je to ručno? Ručna kočnica nalazi ti se između prednja dva sedišta, polugica jedna koju trebaš da povučeš na gore. Aha, to je ono što ide levo, desno, napred, nazad. Ne, to je menjač. Iza menjača je ručna kočnica. Ovo sa slovo R? Nema nikakvih slova, znači ručica jedna, imaš prvo, to je menjač što si mi rekao što imaš. Ali ja imam jedno dugme na kome piše slovo R. Mogu da ga pritisnem? Pa nemoj da ga pritisneš, ajde lepo nemoj onda da diraš auto. A moram da ga vratim? Pa ne možeš Mico da ga vratiš. Mene je tata stalno vozi u školu i ja sam zapamtio kako on to radi. Ipak ja da probam da ga vratim. A sa koliko godina sme da se sedne u auto da se vozi? Sa 10? Nije Mico, nego sa 16. Pa nema veze, neće mi Kad nikom da budeš imao kaže. 16 godina, onda sedi pa vozi. Znači da mi kola budu 6 godina u dvorištu. Jeste. A možete neki vice da mi ispričate? Ne znam nijedan vic. Uz osmeh život dobro zvuči.